jutro! Gde si, bre? Pa gde si? Si usto? Jok, ti si? Da ti pokažem na mapi gde te vodim, znači, kod Užica, Zlatiborski kraj. Vodim te da vidiš neotkriveno blago Srbije. Vodi ti mene na komplet Lepinju. To je blago Srbije. Ajde. Staćeš mi ovde, prikoči, prikoči, vrate, moram da se olakam. Stajem, vidiš da stajem, rekao si mi već da stajem. Ajde, ajde, ne mogu više da izdržem. Toj, toj. Evo me za minut, bukvalno. Ajde. Vidi onog mamlaza. Vidim, a ne vidiš. Pazi, ima neki mamlas tamo, prazni pepeljaru iz kola, ooo, sačuvaj mi. Vidi ga, vidi ga, tak bi me najviše mirio. Svi to radimo, šta je s tobom? Pa nije to poenta da li svi rade ili ne rade, nego je poenta, bre, treba nekako... Gde ćeš tom kesom sad? Sad gde ću da sakupim. Šta ti ima da skupljaš njegovo? Pa ko će da pokupi ako mi neće? A nije to tvoje, bre, on neka skuplja ako će, ima ko država autoput. Slušaj da ti kažem, sve počiva na nama, na tebi, na meni, na svakom pojedincu. Kad bi se svi ponašali da ima ko da skuplja, vidi na šta liči ovaj kontejner. A dobro, ali to je deo nas, našeg identiteta. Znači, nisi čuo za šo***nje po haustorima, bacanje mrtvih životinja u reku, limenke, pikavci, to smo mi. Ja znam da od tebe nema vajde, ali upravo ti govorim o tome. Kad odeš na kampovanje, da pokupiš za sobom. Isto tako ako pecaš, na primjer, pa piješ neku vodu, lepo. Ako pušiš pikavce u tu flašu, pa poneseš za sobom. Kako ostaviš za sobom, tako će ti biti. Vidi na što liči ovaj svet. Pa dobro, ali vidi svi... koliko džubrete imaš ovde. Ali dobro, evo šta, ove pantalone ovde možda nekom pantalone. Zatrebaju. Pa pantalone, znaš koliko se pamuk razlaže? Ko? 6 godina. A, na primjer, dečija pelena, pa ne. 500 godina, joj treba da se razloži u prirodi. Ja znam za plastičnu kesu. Konzerva isto 500. Od 400 do 1000 godina. Lepo se to naučio. A biorazgradiva od 3 do 5 godina je potrebno da se razgradi. A recimo, platneni ceger, ako koristiš, pa. A ne koristiš, 288 plastičnih kesa uštediš na godišnjem nivou s cegom. Ali kako da znam da li idem u prodavnicu ili ne? Ti bre treba da znaš da je đubre u nekim zemljama tretirano kao blago, kao dobro, sirovina. Ajde, ajmo da idemo, se ne mogu sakuplja, da se raspravljamo o đubretu. Tretira, reciklira, a vidi ajde. Kod nas bre. Šta se ne vidaš zbog gluposti, mislim, šta je sad ovo? Šta cima? Viš da je nalego na ovu stranu, aj izađi pogledaj ovu prednju desnu leba. Ja, brate, eto ti pikavci i stajanje, bilo? Guma je pukla. Ja, brate, ništa. Da vidim. Pa pukla, šta? E, to je to. Ajde, trpaj u gepe. Pa gde ćeš tom gumom? Pa kod pantalona viš da se tu ostavlja. Pa znaš ti da se gume automobilske nikad ne razgrađuju. To ne može da se razgradi u prirodi. Trpaj to u auto, ajde, nemoj dobro, da te vidim. Dobro, idem ja po trogu i da idem. Dobro, razmišljam koji ostali ljudi, razumeš? Ako svi to rade, što ja da ne radim? A dobro, ne može baš tako, mora malo da se vodi računa, ipak. Pa ti nemaš pojma, bre, gde živiš, bre. U današnjem svetu sve ti se reciklira. Ceo dan sam izgubio ovde. Gospodine. Izvinite da vas pitamo, mi videli dim. Pa, jel niste mogli to negde da bacite na deponiju, eventualno da prerađujete, nego palite ovde? Ovako je brže, jednostavnije mi. A šta vam kažu komšije? Šta, šta kažu komšije? Bune se, viču, kažu da si normalan, zapalit će šumu. Pa naravno, znate koliko požara, jeste videli ove godine koliko pa požara? Pa jesam, bila je u našem kraju požara, ako hoćete.
Pa jeste razmišljali da nosite to vaše džubre na separaciju dole u deponiju? Imate ovde deponiju po evropskim standardima. Evo je ovde blizu, ali nema se vremena. Pa kako nemate vremena, tu vam je blizu. Ajte, molim vas da ne palite više. Vi palite ovde i plastiku i ovo sve, to je kancerogeno. To kod njih sve može da se iskoristi. Nisam znao da ovo utiče. Tu su vam blizu. Pravo da vam kažem, nisam razmišljao, izvinjavam, evo, neću više, sad ću da ugasim i... Ajde, dobro, nemojte, molim vas više. I prenesite komšijama, isto da to ne radite. Nema problema, hvala vama na savjetu. Hoćeš sledeći put ovo u kontejner. E, evo vidiš, ovo ti je regionalna deponija Duboko kod Užica, gde se otpad tretira na ekološki način. Ovo ti sve stoji više od 15 miliona evra. Evo ga čovjek. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Mi svratili malo da vidimo kako radite, šta ima, kako živite, kako ide posao. Nema problema, izvolite ovaj. Možete da nam pokažete malo. Kako da ne? Jel ima džubreta? Odvajamo sve ovaj, što se tiče ovog otpada. Papir, flaše, najlon, kesi. Sve, a? Sve što može da posluži. Ovo je postrojenje Duboko. Nalazimo se pored Užica. Koliko kilometara ovo ti liko od Užica? Ima jedno 5 kilometara. I kako kad vam dođe džubre, šta se onda dešava? Kad dolazi ovaj otpad, tu ovaj se istovara. Posle mi to uzmemo sa utovarivačem i ubacimo u ovu mašinu. Ovaj, to se zove cepač. Cepač? Znači, ova mašina služi za cepanje kesa i... Da ga je usitni? Da. Posle to izlazi i ide trakom u sito. Ta mašina služi za odvajanje suvog otpada i mokrog. Suvi otpad ide u sortirnicu, a ovaj mokar otpad ide teškom frakcijom, to izlazi u kontejner i posle to se vozi na deponiju. Da se trajno odloži. Da, da. A za koje ovo sve gradove? Ovo je za Užice i za još nekih? Da, da, ovo je za 9 opština. Oj, oj, oj. I šta na kraju izađe od tog džubreta što se reciklira? Šta bude? Znači, mi to posle kad odvajamo, to ide u ovde u balirku. Posle mi to odvozimo po raznim gradovima da se prodaje to. Ajde malo da prođemo da vidimo se. Ajmo izvolite. Da nam pokažeš malo. I deki, sad da nam kažeš gde smo stigli, šta je ovo? Ovo je sortirna soba. Sortirna soba. Da, da. Znači, mi tu odvajamo suvi otpad, znači odvajamo po klasama. Znači, ovde u ovaj koš ide tetrapak, ovde koleginica odvaja, vidite, karton i novine. Gore se odvajaju flaše, kese, najlon. Sve ima svoj kontejner. Da, da. Znači, svako ima koje određene šta skuplja. A gde vi radite, gde je vaša pozicija? Ja sam danas radio na tetrapaku. I ko brže sortira, koleginici ili kolege? Pa mogu ti reći da koleginice brže sortire. Eto, to je, vidjeli ste što se tiče reciklaže. To je to. To je to, znači ima dole deponija, ako vas interesuje da pogledate, tu ide sav ovaj otpad što ne može. Što ne može da se reciklira. To ćemo da idemo sad da vidimo. A tebi hvala mnogo, svako dobro. Nema problema. Pa sve najbolje. I srećan rad i hvala još jednom. Hvala vama. Idemo da vidimo mi tu deponiju dole. Ćao. Ajde, prijatno. Bravo. Dobro, oni to rade. Ovo je stvarno sve po propisu. Vredno, vredno. E, ovo mi se stvarno dopada. M je lepo, M funkcionalno. Recikliraju ljudi za medalju. A još kad ti kažem da Evropska unija pomaže izgradnju ovakvih projekata po čitavoj Srbiji. Znači, ovakva deponija postoji u Sremskoj Mitrovici, u Pirotu, gradi se u Subotici, Zrenjaninu, u Kolubarskom okrugu. Pa neće više biti džubreta. U Srbiji imaš 164 deponije pod opštinskim upravama, a preko 2000 divljih deponija. I tokom prošle godine taj broj je smanjen za polovinu, ali narod je navikao da frlja na to. Da, gde je nekad bila divlja deponija. Tako se zagrađuju vodotokovi. Eto, vidiš, ono, u Južnoj Moravi je bio onaj pomoj ribe, 5 flaše, pa plastika neka plutala. Ali ovo je lepota. Šta da
da ti kažem. Pazi, ovo je razlog zašto se sve radi. Ovo ti je šabačka deponija. Ovo je katastrofa. Mislim, mora da se zatvori. Meni je najluđe od svega što ovo nije divlja deponija, nego zvanična deponija. Još malo. Zato se grade sve ono, deponije po standardima, da bude sve kako treba i da ne bude na pljuc od solitera. E, neka si ti meni dobrodošao na regionalnu deponiju Jarak. Bolje te našao. Viš kako izgleda? Ovo ti je za čitav ovaj kraj. Znači Šabac, Sremska Mitrovica, sva sela okolo. Vidi kako su lepo sve poravnali. Još je ispod neka glina, ispod svega toga. Znači po svim standardima, znači dihtuje 100%. O tome ti pričam. E, sad te vodim u Rasinski okrug. Ali si se ti opremio. Da vidiš fabriku vode, akumulacijono jezero i jedno opasno domaćinstvo. I dok ti neki krajevi Srbije imaju problem sa otpadnim vodama, dobro. Ovaj kraj Rasina ima problem sa samom vodom. Pa vidim iz priloženog da nemaju vode. Čekaj bre, prvo ovo ti je akumulacijono jezero i nije sve to tako ko što tebi izgleda. Drugo, ovaj kraj ti je najplodonosniji, ovde je vazda bio problem sa kapacitetom vodosnabdevanja čitavog kraja. I dok nije rekonstruisana fabrika vode u Majdevu, slab pritisak. I sada je to sve super, sada šiklja voda i sve je okej. Okay. Znaš, one cevi su što smo videli. Dobro. To ti je sve deo tog novog projekta. Evo ga ribolovac, daj da pitamo čovjeka. Poštovanje. Nije ovaj najšli pa... Kako ide? Luda? Pa evo, evo, nije loše. Malo je... Znate šta, on meni tvrdi da je ovo jezero kao mnogo važno. Pa važno je, važno je. I važno je za nas pecaroše ovde i ovaj, uopšte za ceo naš region. Ne znam koliko ste upoznati, ali ovim jezerom se snabdeva ceo Kruševac. 79. godine su napravili branu 55 metara, mislim da je visoka. I koja je dubina, recimo? Dubina je najveća, ja mislim da je 45 metara. Oj, oj, oj. Da, tamo to baš u vodozahvatu, tu se voda zahvata. Inače, voda je izuzetno čista, kvalitetna. Možemo da ostanemo malo da posedimo? Naravno, može, može. Da uživamo u lepom pogledu. Ja ne mogu više da idem. Ajde, ajde. Moramo pod hitno da nađemo neku vodu za piće. Dobro, to si mi ponovio već tri puta. Pa žedan sam. Pa šta što si žedan? Pa moću da pijem, ne mogu više da šetam okolo ovako žedan. Ajde, evo, pitaćemo sad ovde u kući. Gubi mi se fokus. Dobar dan. Ima, ima. Dobar dan, izvolite. Izvinite, bi mogli malo da popijemo vode? On mi kuka već žedan. Nismo pili ništa već. Kako da ne, samo izvolite. Uo, vam šika voda. A ova je li ova? Pritisak je jak. Da, da, i da. Značeš dve, bre, pit jednu. Pa da, ovako, da vidim koja je hladnija. Pa je uvek ovako jak bio pritisak. Uvek je jak pritisak kako smo dobili proširenje vode tu u fabrici u Majdanu. Uz pomoć Evropske unije, koliko smo čuli. A kako je bilo pre? Pa pre toga je bilo nešto slabijeg pritiska, a sada je mnogo bolji pritisak i čini mi se da je voda bolje kvalitetnija. A jel nestaje tokom sezone, kako je ovo? Pa ne, slabo. I ako bude nestašice, obaveštavaju nas uredno i na vreme. A vi se bavite poljoprivredom, inače? Jeste, mi smo poljoprivredno domaćinstvo, imamo proizvodnju mleka. Ozbiljno? Da. Pa dajte da imamo malo krave, mi smo u zgrada. A šta vam znači, recimo, voda to sad kad imate stalno vodu za stoku? Pa jednom seoskom domaćinstvu voda puno znači, pogotovo u ovim vrelim mesecima, da krave mogu da piju dovoljno zdrave pijaće vode, da možemo mi dovoljno da imamo i da se istuširamo i da pijemo, da ne razmišljamo o tome. O, ne znam uopšte s vodom, uopšte nisi dobar s vodom. Znači, moraš da štediš malo. Znaš da u Srbiji 250 litara čovek dnevno potroši, to su izračuna. Kako toliko? Pa, zato što, znači, kad uzmeš da se tuširaš, zatvori, nemoj prvo da puniš kadu. To je kad si bio dete, pa si onda punio kadu. Kad pereš zube, isto, nemoj da curi voda. Menjaj gumice, vi menjate gumice. Redovno menjamo gumice, slavine, mi smo na selu malo štedljivi, pa vodimo računa, jer voda nam puno znači, bez nje ne bismo mogli. A odakle dolazi ta voda? Dolazi iz fabrike vode iz Majdeva gore. Da, i ona se bakteriološki, hemijski u svakom trenutku proverava, gleda se, kontroliše se. I tako da smo stvarno vrlo srećni ovde mi u Rasinskom okrugu što imamo zdravu pijaću vodu. Pa ajte malo da vidimo životinje. Pa šta biste vi hteli da vidite? Možete i krave, možete i konje. Pa mi, eto... Dajte konje da vidimo. Voda
Vodu koristimo za piće i pranje zuba i kupanje. Samo 1% na planeti može da se pije. Ljudi, nemojte da vam curi česma. Cedite vodu! Volao bi da priroda da bude čista, lepa, da, i da ima puno biljaka. Mi možemo svako od nas da pomogne malo. Da sačuvamo prirodu. Super nam je bilo, napio se oni vode, ja sam se napio vode. Hvala vam, domaće. Drago mi je što ste zadovoljni, vama srećan put, pa dođite nam opet. Hvala. Želimo svako da imate stalno vode i da bude dobar pritisak. Hvala i mi se nadamo da će tako biti. Živeli, prijatno. Prijatno, Ćao, hvala. Hvala, živeo. Dobar dan, evo nas. O, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Ja sam Miodrag. Ja sam spreman, čao. Spreman, sve je spremno. Da ulećemo. Da ulećemo. Ova. Trenutno se nalazimo u Vrbasu na deonici Velikog Bačkog kanala. Za sada smo u gornjima, malo kasnije ću vam pokazati donji deo kanala koji vodi ka Srbobranu. A ovde mnogo smrti. Pa sada već ne. Toliko koliko je smrdelo unazad 10 godina. A glavni zagađivači su ipak teška industrija, ali i septičke malo. Tako? Septičke jame i normalno teška industrija. Data su velika sredstva za čišćenje, nazovimo, otpada koje su punih 40 godina ove industrije koje okružuju grad Vrbas ostavile za sebe. Pravi se jedan kolektor za ovaj otpadne vode uz pomoć Evropske unije i samih njih svesti, samih vlasnika tih firmi su se i oni malo probudili da ovo zagađenje koje je ovde u Vrbasu bude svedeno na najmanji mogući minimum. A Evropa ulaže dosta u te projekte prosto raščišćavanja kanala. Sigurno da nije Evrope, ja ne znam dokle, ja verujem da vi i sada osjećate moju majicu da smrdi na neko zagađenje, a to je trenutno aerozagađenje, pošto ovaj vetar ovako duva. Inače, kad siđemo dole, i vi ćete se osjećati na taj mudi. I stvarno, treba će ga spasiti. A donji deo kanala je zapravo ono što stanovnici viđaju svaki dan, je li tako? To je prolazi kroz... Donji deo kanala prolazi kroz ceo grad. Znači, ceo grad osjeća ovo što ćemo mi sada osjetiti. Evo, vidite kako to izgleda. O, majko. To stiže iz druge opštine? To stiže iz druge opštine i naših fabrika koje su u našoj opštini. Znači, jedno i drugo se uliva ovde. Pa dobro, Juro, šta je ovo? Pa evo ovo vidite šta naša deca, što sam i ja udisao kad sam bio dete, evo to i dan danas moje unučad udišu. Tu nema kupanja. Kako, tu nema nikakvog života u ovom delu kanala. Vidite i sami da nikakvog života nema. Želja mi je da za koju godinu zajedničim snagama mi, možda i Evropska unija, sredimo ovaj deo što smo sada videli, pa da i, pošto vi niste odavde, a evo, pokazao sam vam kako izgleda ovaj mur, pa zajedničkim snagama mogli bi ovu crnu rupu i da sredimo. I da se kupamo, jer... Tako, da Bog, i da se okupamo. Hvala, Jure. Da ste živi i zdravi. Hvala. Pre 30 godina su pitali, isto dolazili iz Novog Sada su pitali, razumiješ, šta mislite za ovaj kanal? Ja mislim da je to najveće zagađenje ovde u našoj Vojvodini, u Srbiji. Smrad je takav da budi povraćanje i nesnosnu želju da padneš u nesvest. To je ovde strašno preko ljeta, kad je temperatura 40, proći strašno. Poenta je pravilno zadržavanje daha, kako bi uspeo s početka da pređeš od tamo u jednom cugu, a da ne udahneš ili izdahneš. A šta bi uradio sa ovim plastičnim flašama dole? Stavio plastičnu kesu i odmah na recikliranje.
si video? Loše. Pa ne da je loše, nego očajno. To mora da se sredi. Sredit će se. Evo, baš sad te vodim da vidiš malo konkretnije stvari. Isto nešto na reku. Skreni tu gde. Ovde? Tu, tu, ajde. Dobar dan. Dobar dan. E, poslali su nas kod vas, pošto kažu da ste specifično domaćinstvo, imate i kanalizaciju i septičku jamu. A to nas baš zanima, gledamo ovde kako stoje stvari u vašem kraju. Kako to uopšte da imate jedno i drugo? Ćete da vidite ovo, da vam pokažem. Možemo da vidimo septičku. To me zanima. Nije baš najpametnije, ali... Tu vam je, jel, a? Ja sam se uvijek pitao gde stoji to. Kad se priključimo na kanalizaciju ceo deo, onda ćemo ovaj deo izbetonirati i faktično više neće biti septičku. Show program. E, sad još imate i sreće, ne smrdi tako ko što zna smrditi. Ozbiljno. Pogotovo u toku leta. Ovaj, pored ovog kanala, znači i kad je udruženo sa smradom ovim septičke jame, to je stvarno užasno. Baš smo pričali i sa komšijom o tome. Takođe i za njih predstavlja jako veliki problem kanalizacije. Mislim da je priključivanje na kanalizaciju ujedno i omogućava rešavanje problema otpadnih voda. A koliko košta, recimo, jedno pražnjenje septičke? Pa, jedno, dve, tri hiljade sigurno košta u Vrbasu. Pretpostavljam da u gradovima i možda skuplje, ali svakako da je to velika stavka. Ako je to, recimo, dva put mesečno, a kažem, nekad se dešava i češće. A evo, upravo nailazi komšija koji može potvrditi. Poštovanje, dobro dan. Dan, komšija. Jel se vi bunite kad komšije prazne septičku? Pa da vam kažem iskreno, kad god prazne septičku jamu, mi to osetimo u našem dvorištu. Jeste zbog toga došli, evo sad smo dizali? Pa ne, nego sam vidio neku gužvu, pa kažem, ajde da vidim šta se to dešava. Pa evo, nas interesuje to oko kanalizacije, septičke jame, odlazak u podzemne vode, tih sadržaja. Pa mislim da bezuslovno svi koji imaju septičke jame, da bi trebali da se priključe na gradsku kanalizaciju i da jednom prestanemo da zagađujemo našu životnu sredinu. Tako da, sigurno se vi slažete sa mnom da više ovako stvarno ne možemo. Ne, moramo jednostavno da se okrenemo sebi i svojoj životnoj okolini da napravimo kvalitetni naš život. Dobro, mi moramo da idemo. Posao nas zove da idemo dalje. Hvala. Ostavljamo vas, hvala, nadamo se. Da pomognete. E, želimo nadamo da se da neće biti ove septičke, da. Makar jedan bunar tu da se. Ajte, živeli od nas. Priđenja, prijatno. Hvala. E, a znaš šta? Čuo sam da Evropska unija i Srbija rade na rešavanju ovog problema. E, znaš ti šta se dešava kad povučeš vodu za sobom? Pa kad povučeš vodu, znači prvo te fekalije, to sve ode u cevovod. I onda ti to ide do magistralnog kolektora. Odatle sevaju dalje do postrojenja. E, tamo kad prođe kroz postrojenje imaš dve linije. Linija mulja i linija čiste vode i onda to prečišćena voda izlazi i to ti je to. Pa dobro, neke stvari sam ipak na kraju shvatio. Mislim, neću više da bacam vatu u WC šolju. Ili one vlažne maramice koje ne smeju da se bacaju u WC šolju, piše na onim koje smeju. Baterije istrošene. Imam čoveka koji skuplja istrošene baterije. To unutra su ti teški metali, to prodire u tlo. Ti to ozbiljno? Ozbiljno ti kažem. Ali pazi, suština je u toj teškoj industriji. Mislim da oni moraju mnogo, mnogo više da porade na tome da to što zagađuju, u stvari prerađuju, odnosno da ne zagađuju. To se čak i rimuje. A hteo si tamo onu gumu da baciš pored puta? A kad je to bilo? Ti si bre živi dokaz da ceo svet može da se menja. Evo, na primjer, ovde u Šapcu, ovde ti grade postrojenje za preradu ovih otpadnih voda. U Leskovcu isto grade, misli da u Subotici već je završen. Pazi, ja nisam znao da je to toliko sve povezano, da ti kad prljaš, to moraš da prerađuješ, a to košta, to čišćenje košta i to svi mi plaćamo. Svi? Odnosno, ako već prljaš, da sam skupljaš za sobom. E, to ja od danas radim. Koliko ljudi paze gde bacaju đubre? Brate, ne pazu uopšte. Retko koji pazi. Vaspitanje o ekologiji i o zaštiti životne sredine je sastavni deo vaspitanja. Prvo porodičnog, a onda institucionalnog vaspitanja koje se dobija u predškolskoj ustanovi i školi. Čuvajte životnu sredinu jer tu će živjeti vaša deca i buduće generacije. Budućnosti.
trebalo bi da se malo više potrudimo oko svega, sve je bilo bolje. Ne može jedan, recimo, jedan čovek da učini nešto mnogo, ali svi bi mogli. Vi ste razdvajali đubre da možete, ono, plastika, ovo, ono, šta mislite o tome? Da, naravno, jer je lakše za reciklažu. Najteže mi, brate, kad očistim, a on, ja prođem i se okrenem, on bacio kesu iza mene. To mi je najteže. Nije probao se očisti, nego to narodne vode opšte računa, ničemu. I ono na čemu treba raditi u narednom periodu je vaspitanje odraslih, kako bi to prenosili na mlađe. A kako to rešiti? Mislim, kako naučiti ljude da to ne rade? Brate, po džepu. Po džepu. Evo, vidiš, dovedem te na pecanje i vidi gde smo došli. Imam ja nešto za tebe. Reka, plastika. Imam ja nešto za tebe. Ne vredi, ljudi moj govori. A, misliš da bockamo? Idemo polako da bockamo. Reci mi, šta ćeš da radiš s ovim džubretu što smo ga sakupili? Pa od sad stalno nosim kesu na pecanje sa sobom. I kupim svoje džubre i tuđe džubre. I gde ćeš to da baciš? Pa u kontejner. Ti u kontejner? Ja u kontejner. Pa vidi kako je očišćeno ovo, pogledaj. To je prava stvar, jer bitno je da svi shvate ono što si ti shvatio. A to je da ti odlučuješ o svojoj životnoj sredini. Ajde, idemo. Na kečinu. Thank you.